Крстови? Да, крстови. Па нема, ово има само Спасовдане, онде у онај бре. Онде, онде у онај, у Падину овде, онде овак право. Тие, али тој корицка слава. Джерма, не онде у Трапан. Овде тоа, доле... Горе у врх, ону шуму што видиш, горе врх шуме. Овде изнад туј. Чан, изнад овој, од Тополете па лево, тој у Трапан ти е Джерман, Джерман, али корицки. А Спасовдан е наш, онде. Ово е овде, како, Тројца и Свети Ранѓел Крс, овде црквица. Овде е пречиста, на овој, на овој брдо, на овој брдо Панталеј. Света Петка, следеќе брдо там. Крстовити, тој такој. А онде е Трновица, долу в Рекуту, негде беше, туј негде, али ја сад не знам, ја ти... Тој ше, да, да би требало да одведем, ја не би знал да не одведем. Да, не, Трновица е овде близа. Pa to je ali blizu to se ranije znači nosila litija. I onda se nosila taj litija i onda se beležilo, stagalo se zvano mesto ovaj, pored neko stablo drvo, tu su odmarali i to je tu zavetuvali. Ne, ne, ovde, se zove Pantaleji, gde su, gde su krstovi, ono si ima krstovi, ima si posadljeno krstovi. Taj drva, drvja koja su mirosena. A posebno si imalo je onda u Trapan ima jedno, kad nosili litiju ovde, onda tu je odmarali, pa išli za Spasovdan. Ovaj Spasovdan je iz 1600. Godinu. A ovi ja drugi ne znam, krstovi nisam zazrtala. A onaj sam se zazrtala i čita sam pa ga iz 1600. Godinu. A ovaj crkva, prema, kako su, jedan od ovih, kako se zvaoše, što ovo, dobro, za ovo je, idu po to išto i tražili, kaže da je među najstarijim u ovde crkve, najstarije u ovaj region. U opštinu Knjaževci. Po oblik krsta i kakvi ima orlamenti na njega stavljani, stakleni, ne znam još šta je, kaže, to je jako staro nešto, kaže, među najstarijima. A posle 903. Godine naši dodali Trojicu, ono bilo Sveti Ranđel, pa onda dodali i Trojicu krst do njega. Ali on je 903. Godine, a ono je dole obrušilo mu se istrulelo kamenje to, pa se ne vidi belegata da se, vidi, da se pročita koja je godina, od kad je taj crkva. Ali on dolazi od gledalju neki tu, ono se strušilo sve, ostalo samo kamenje to, ovako ono se ono struši, kad nismo mi aktivni da ga napravimo. Ja sam pituval u crkvu, da ju remontu, da ju adaptiramo. I 90. godina sam bil aktivan da zbiramo dobrovoljni prilog da ju adaptiramo. Međutim, ovdje iz crkvu kažu to je crkva u Zajčar, Vladika. To je, nije crkva kakva se zove, ova je pravoslavna kakva li je, nego paganskog običaja. I oni nemaju nadleštvo u to i neće da daju ništa, niti da dozvoljavu, niti da nam daju osvećenje. I onda smo mi digli ruke, neće da radimo kad nije više, kad nije crkvena. A da li se izlazilo na tu crkvu? Pa to je za Trojicu, tam bilo slavlje, veselje, malo ajetini, malo napravljene onoj nastrešnice gdje se ručuvalo, jelo, pilo, veselilo, muzika svirala. Pivo se točilo iz burići, to je nekada, sad više to nema. A da izlaze žene da pale sveće ili nešto? To ne verujem, neki sad da izlezne. Neki to nema, da se strušilo. Pa strušilo se, ne može niko ni da ulezne sad do krsa da dođe. U raslu u trnje u bojedak, ono se sklopilo, to je ono napravljeno čak marica, malo jedno odelenje i posle tam kao ono je kao oltarče to gde su ovaj krstoviti stavljeni. I onda iz toj odelenje sledeće vam ovak, pa na G, pored potoka ti malo šupa, tu i stolovi bili za, to je za slavlje koji je kolačarno, to je bili kolačari nekada, koji, to je kolačar, vod, mesi kolač, pa on to je vodi muziku tamo, to je jedan, pa za sledeću godinu preuzima drugi za sve, i tako je, to je radili nekada. Posle ja sam to je dare dva put vidjeli, više nikada nije to rađeno u ovo komunističko vreme, to je posle ugašeno. Manulo se sve. Manulo, to je kod nas komunisti bili aktivni jako. Pa dobro, bili partizani u Selovu. Pa. I tamo stoji spomenik za partizani, da?
pa ti gledam, prva borba, među prvim borbama 41. koje su vođene, to je vođena onde. E, tu u jedno mesto, Kolibište se zove u polje. Tu su partizansko-zaglavski odred koji je se formirao na Karadžinu. I tu je 15 dana odilio deka je upeđuvali ljudi da se odmertnu protiv Nemca. I ono je Nemci primetili i jurnu po njih i onda i tu se sretli i vodili borbu jedni od ovo, jedni od tudaka. Oni bili na odmor, pa nisu mnogo, samo trojica ubijeni. Nisu mnogo stradali. I tako da su prošli jeftino i onda se rasturilo. Ovaj uvijek je ovde, kaj, moj uvijek je, oni bili u odredat. A posle ispisani isto, pošto nisu mogli više da učestvuju, oni ispisani. Pa su, beše, oni se srdili nešto što su imali, oni formirali taj zaglavsko-partizanski odred, a posle izbacili isto. Ostali neki drugi moćnici da vode to, koji su otišli u vladu, a ovi su uvatili njihov posao. Poljoprivredu? Ne, poljoprivredu. Oni bili činovnici krupni. Ovo je bil direktor Geneksa jedno vreme. A ovo je bio profesor u Kragujevcu na fakultetu. Aha, ne znam. Doktor. A to je, ne znam šta ti interesuje još ima tu. A je li mali ljudi da tražili zlato ovde po ovaj kraj? I malo. I sad traže. Ozbiljno ti kažem, ovde zlatari najaktivni su gore uz Rekutu. Ispirači ove što ispiraju zlato, ima dva trojica tu iz motorisa, i stalno čuškaju po Rekutu, ispiraju. Oni si uzmu danas 20-30 evra, čuškaju po Rekutu i to je to. Ja sam radeo 20 godine na geoistrage. I tako da sam jako upoznat sa toj, radeo sam i na zlato i na sve, sam radeo na bušenje, kad sam ja nekada bil bušač, ne bušač, majstor na istrage, pa sam uključivan u to, u istrage te. I znam kako ono je. I čim vidim po Rekutu, znam šta rade. To je dovede skola. Ali si oni danas uzmu. Pa ja imam manju dnevnicu da idem danas da kopam i da orem nego što ono deka je Čuška Karličko mi uzme 20-30 evra, ono si završil nadnicu. I sedi u ladovinku, pere noge u vodu i baš ga briga. No ima ovo zlatonosne reke ovde. Aha, ima. Taj reke zlatonosne i onaj tamo i ovaj ovde. Pa nije ništa čudno, Timok pre drugog svetskog rata u ovaj Timok gore u Kalnu je bila francuska mašina koja je ispirala zlato, bager koji je sipuval da se ispira zlato i da se to prerađuje, pa je ga za vreme rata, jer u oči rata zarojila neka voda poplava i on si tako ostal posle rata izvaden, iz toga izvadili ovdje da ga nešto da remontuje, ono bilo sirotinja, pa da se uzme od njega neka delka. Još pre rata tu se po toj pravo isto. Ja sam radel na separaciju u Mile Julinu građevinarstvo, pa smo imali veliku betonjerku separaciju gde se ispiral pesak. Iz Beograd su dolazili, samo ne znam iz koju su firmu dolazili, postavljali su neki aparati da zbiraju. Imaš tu i mangan, i wolfram, i zlato, i srebro, i nema kakvu nema u reku. I onda oni postavljali uređaj koji to odvajali iz pesak. Imaš je, do skoro je bilo dole jedna sandučurina, ne može ga bager podigne. Pun sa neki materijal, sitna zrnca, sitna crna, ali ne znam šta je, oni ga njega nisu teli uzmu, a on najviše ga ima. Ima razna ruda po ovaj naš ovde pesak. Od ozgo se spusta. Uranijum najviše? Uranijum najviše ima. A kako vam se zove ova reka vaša? Štitaračka reka. Dole se zove na ulaz Štitarska, a ovde se zove Lokvanska reka. Lokvanska reka je levo od most gore, od groblje. S leve strane pritoka je Lokvanska, s desne strane je Vidovska reka. One dve, pa se tu i kod groblje tu liju jedna u drugu i spustaju se na dole se spusta jedna i mi smo ona krštena Štitaračka reka i tako ide do Trgovište kao Štitaračka reka, drugo ne znam. Šta ti interesuje, drugo ti ispričam. A grobišta imate zajedničko sa... Zajedničko groblje. A kako to da je zajedničko groblje? Pa Malecka sela, pa Tureno tu i na sred između. Ono blizu sela, kilometar i po jedno između drugo i tamo na pola put. Zajedničko groblje. A drugo,
mogu da ti kažem, u oba dva svetska rata okupator u Voselu nije ušao. Znači, nije imao šta da traži. U ova dva sela okupator nije ušao. Bugari držali gore do Kosovu, taj stranu tamo, a gde držali Nemci. Aha. Nemci za 4 godine ušli 2 puta. Uzeli jednu svinju i jednu korpu krošku jaja. Da se oni rane. A Bugari tamo koji su ovaj sela Žukovac i ovo, najebali 100%. Sve popaljeno i sve uništeno. A ovde kaj oni nisu ušli, eto, za 4 godine 2 puta ušli u Štitarac. Nemci, ali naši najebali od naših. Aha, razumem. Od naših najebali. A je li mali ljudi koji su u vašu familiju i ovde iz selo, koji su bili Solunci i u prvi rat? Ne imao. El, na jocu deda, on se vratio, nisu ga teli prime. Jocin deda se vratio, to je na mojega dedu brat. Njega, a moj deda mlađi. Njega, ovoga nisu teli prime, on se vratio. A otac im bio nesposoban za vojsku. Ne znaš ti kako je to igračka puškalo. Da. To je napravljeno cevčica, ovak se pravi. I kućina se zamotu, pa se stoji puca, deca se igraju, znaš, im to ima. I dete on napril za decu, ono, škljocne u onoga potrebi u oko i istoči oko. Ubije ga i on bil ćorav s jedno oko, nisu, i onda u vojsku ne išao. A Radeo u to vreme, u prvi svetski rat, on bio kod Bajlona u pivaru. Beograd? U Beograd. I sinovi svi tri bili u Beograd, kod Radeli. Sve to je ono, ovo je Beogradska mala. A zašto se tako se zove? Tako je, oni zovu seljaci, gde staraca tradelo kod Bajlona. Pa sada, eto, to je jedna pripovetka interesantna, ako to je nešto... Da, zanima me istorija. U prvi svetski rat, taj starac, taj moj pradeda, on kod Bajlona, pošto nije obaveznik Solunac, on valjda nije naš taj Bajlon, šta li je, on pobegao. Šta li je to od bombardovanja, od kule je pobegao. Ovaj ostal i video gočka pare i malo kod gazdu. I on negde mu toj sakrije parete. U nešto za zida, tamo smuval, to je za zida, ali smuval i otišao se. I on došao za Knjaževac. On putovao 8 dana peški Beograd-Knjaževac. Peški, torba na leđa i Beograd-Knjaževac pešaka. Po 8 dana putuje, 8 dana i 8 noći, negde spava, negde, ali stalno u put, 8 dana i za 8 dana stigne. Iz Beograda do Knjaževac, do Štitara. I dešavalo mu se, na moja toga dedu, on interesantan, bio voleo muziku, i kad ga potrebi muzika, kad stigne u Knjaževac, potrebi ga muzika u kafanu, on zatvori kafanu na rani, napoji torbu što nosi pare, on isprazni, i ovde kaj kod babu, kod ženu i kod decu ne dode, on se vrne za Beograd. Ja, pa no, to je muka bila i sad i onda. I on spasi Bajlonove pare. Kad se završio rat, on se vrati kod Bajlona, traži posao, ili sa šta da krenem, nema ništa. Nemam, ili krenuo sam, ali slabo, ili gde ću te, nemam. Ljudi vam daj Trnokopar, skopaju, izvade kapital, slato je ovaj kreni, i onda obada svi tri sina su tamo bili. Pa ovo je jedan bil Pinter. Vidiš, on u prvi svetski rat školu učili svi tri zanat. Jedan Pinter, znaš šta je Pinter? O, bačve. Što pravi buriki bačve. Jedan Schneider. Ovaj brat ovde je Schneider, a ovaj ovde je kovač. A ovaj brat ovamo, s ove strane, gde je ovaj sad došao, jer oni u grad otišli, pa oni kupili kuću. On Pinter, ovaj Schneider, ovaj kovač. Svi oni pre prvi svetski rat bili završili zanati. Tako on to sve organizovao, čovjek koji je radel po Beograd, znao da je to u selo, da ne rade mnogo, a da može da žive normalno. Znači da od sklepa ralnik, matikonu, to bilo narod, i malo stoje radelo, i svaki dan starac moj je koval, prejil šporeti, prejil kubiki, to celu godinu, celo leto se radi. I on se stoje, klepa mu matiku, onda nas kopa kod njega, ovaj neće ide da kopa, on to isčukalo ovde za pola sat, i ovaj ide da kopa. I to je mu je ovde istupio, on ju sutra pa na klepa, pa ima pola nadnicu da kopa.
I sve se to išlo, znaš, smišljena radnja bila. Ako su bili, nisu bili stari ljudi budalasti. Pa nisu. Bili pametni, koji su bili pametni. Pa ti do za Beograd, pa ovaj radel kao, kao kolar, pinter, pril burići za, u pivaru, pril burići za pivo. A ovaj Ivan, srednji brat, on ne htel da radi u pivaru, on radel kao portir. Pa onda na prili bili zvono i on mora da ide u krug pored pivaru da vardi i na zvono da zange, da gazda čuje da ovaj se kreće u krug. Ono mu se dosadilo, on zajebe, pa bil kondukter u, u, onoj, u tramvaj. Ja. I eto, svi posle toga, svi se vratili, ovaj moj starac, on bil šofer. Pa i svi se vratili ovdenak i tu su umreli i tu eto, radili poljoprivredu u poslednje vreme, zajebali Beograd pre rata. I zato se ova mala zove Beogradska? A kao Bajagio je uz Uvodozgoru, to je Beogradska mala, to je stari ljudi, znači sad nema više, to niko ne zna uopšte tu istoriju. A kako vi zovete njih? Ti drugi? Pa ne, ima si ono, ima, ima gore. Druge male? Ono ima gore, šta ja znam, ono je Kalavuzinica, gornji kraj, mi smo dolnji kraj. Ovo su donjokrajci, ovo je gore gornji kraj, znači to tako se zove, to si, u svako selo ima, imaš tije nazivi, gornji, dolnji kraj, ono je gore brdo, to gore Kalavuzinica. Jo, pa ne znam sad, nema drugi nazivi ovde, na gornjokrajci, donjokrajci, toliko. I šta ja znam, Ciganski potok, to je tamo što Bora, on, on to je pisalo, Ciganski potok, ono, u ono vreme kad su u ono vreme kad Turci bili još Štitaras bio gore u brdo negde, a Cigani bili tu i do put. I mora Cigani ti da nisu dirali Turci kako li je, oni bili i u svako selo i malo Cigani. E sad to ne, ne znači da su to da su Cigani, nego kad ideš kod kovača oni ga zovu veli idemo u Cigani. Jer Cigani bili kovači, posle pretvorilo se i Srbije isto koji je kovač, on i on postal Ciganin.